Dosadni su ti telefoni, fotografi, Pa mrzim nemoj man. bit konja. E sad moramo vodu obrišiti zbog tebe, zato što si konja. Ti šta si? Kuda? Šta si ti? Mamun. Znaš li koji su ovo? Lik, oće umre. Ajde da snimamo. Ova Stafford ženka što je čuvate, dobra li je sad? Ko je Stefan? Kući li je? Zara, to Pa je. ne znam kako se Kuće, zove. da. Kuća. Nisam bio u kući. Pogledaj ti Šta? Ja tad nisam bio u kući, ja sam na redu. Gde ste bili? Poludeo si! Poludeo si! Poludeo si! Za devojku? Ne! Liče, poludeo! Poludeo si! Poludeo si! Lik je poludeo. Kako bi ti kuće kad poludiš? Iseče mu rep! Iseče mu rep! I uši i rep. A kako? Uši su mu bili sečeni pa je bili bele uši. A zašto? Da bi ih držao ovako na gore. A zašto rep? Pa zato što bi mu rep bio volki da mu nije isečen. Pa, I pošto je to pas koji Koja mnogo... ras? To je pas koji mnogo trči i može da povredi rep. I kad povredi rep, onda ne može da trči više. A koja rasa? Doberman. A imamo kuću a možda, djevojčicu a malu. može da utrči od taj god do taj? Znamo, pa može, brate. Brži od Vejka, Šta? brži od Vejka. Ti misliš na Laru, na onu belu. A ne, sad imamo Dobermana i ženku Brown. Naša rasa nije tako. A, skoša! Umreš, će umreš. Parkour master. Parkour predstavljam vam najboljeg parkour mastera. Ajde, Ja! parkour mastera. Da vam pokažem najboljeg parkour Mastera. A da li dira? Da li dira? Parkour Da li dira? master. On Kako hoće se da zove? igra, neće on da te igra. Kako se zove? Vladan. Vladane, to se sad... Ja! Aha! Ah! Vladan je pas. Vladan je lik je poludeo. Poludeo si! Ali pogledaj. Šta? Nikad više ne prilazim kućetu 5 metara. Brate, ono ti samo stavi u usta šaku i ništa, neće ti zagrizi. Da. Moj kerbi srepo, ja. Alo, liče. Samo da ti kažem još jedan put, poludeo si. Što držiš to? Što si tako besan? Besan si, besan si. On, Poludeo si. Poludeo si! Ono govorim. Da! Toga ne kućti na boka. Znam što je pogledaj na Sad će se ja i kuće trkamo. Ja ću igram avioni koji lete. Ja ću igram sad... Koja je rasa kuće? A? Doberman. Samo da skavim tog moj bicikl i sve.